Znakovi pored puta. Svaki ti je vrag u moje libro zapisan. I ovo Markov Džinović, nekad zaposlen kao radnik na gradnji Suetskog kanala. Nemiri od vijeka. Ima narodnih priča koje su toliko opšte čovečanske da zaboravimo kad i gde smo ih čuli ili čitali, pa žive u nama kao uspomene na naš lični doživljaj. Takva je i priča o mladiću koji je, lutajući svetom i tražeći sreću, zašao na opasan put za koji nije znao kuda ga vodi. Da se ne bi izgubio, mladić je u debla drveta pored puta zasecao sikiricom znake koji će mu docnije pokazati put za povratak. Taj mladić je oličenje opšte i večne ljudske sudbine. S jedne strane opasan i neizvestan put, a s druge, velika ljudska potreba da se čovek ne izgubi i snađe i da ostavi za sobom traga. Znaci koje ostavljamo iza sebe neće izbeći sudbinu svega što je ljudsko, prolaznost i zaborav. Možda će ostati uopšte nezapaženi. Možda ih niko neće razumeti. Pa ipak, oni su potrebni, kao što je prirodno i potrebno da se mi ljudi jedno drugom saopštavamo i otkrivamo. Ako nas ti kratki i nejasni znaci i ne spasu od lutanja i iskušenja, ona nam mogu olakšati lutanja i iskušenja i pomoći nam bar time što će nas uveriti da ni u čemu što nam se dešava nismo sami, ni prvi, ni jedini. Takav je život da čovek često mora da se stidi onoga što je najlepše u njemu i da upravo to sakriva od sveta, pa i od onih koji su mu najbliži. Ono što je najlepše na iskrenoj i dubokoj ljubavi, na kojoj je sve lepo, to je da u odnosu prema onome koga volimo, ni jedna naša mana ne dolazi do izraza. Mnogo što je zlo u nama iščezava, a ono što je dobro, ustostruči se. Video sam otkopane grobove iz 5. veka pre Hrista. U njima su bili još uvek vidljivi tragovi glavnih kostiju i naslućivale se osnovne linije ljudskog lika. U meni se javilo nezadovoljstvo, kao nad neuspelim delom ili nedovršenim poslom. Čovek treba da nestane bez traga. Ima žena koje su neugledne i opore na oči, kao seoski hlebac, ali kriju u sebi veliku i zdravu slast za onoga ko se ne da zbuniti spoljašnjošću, nego gleda i osjeća dublje i stvarnije. Čini mi se, kad bi ljudi znali koliko je za mene napor bio živeti, oprostili bi mi lakše sve zlo što sam počinio i sve dobro što sam propustio da učinim i još bi im ostalo malo sećanja da me požale. Thank you.